são dessa data aqui. Morala se prebaci ovdje, bez problema možete slušati pa kada.
E sad, da ne biste vi ulazili u situaciju da razmišljate da ćete prebaciti ruku ili nećete prebaciti ruku, u ovom prvom delu, kada ova ruka dođe ovdje, kad podlaktica sa kolenima gurne sve to dole, ova druga ruka odmah ide sa ove strane njegove prednje ruke. Poklapa, znači ja ne stavljam više ruku ovdje, sad odmah stavim ruku na ovaj deo iznad njegovog palca. Tako da, kad uđem u ovom momentu, sad ovo držim tamo, ovo držim ovamo, on ide drugo. Znači još jednom gledam, da mi se ruke. Ova ruka je gurala dole, ova je upala ovako, u ovaj dlan. Nastavljate dole i sad ova ruka ide sa spoljašnje strane iznad njegovog palca. I sada sve ide tamo, opet. Pravi problem, ne možete baciti partnera. Zašto? Evo Ratko je viši od mene. Tako da ja, kada uđem, još malo kad savijem kolena, ja sam Ratko kada vam namestio kako meni odgovara, i on ga baci. Međutim, evo druga situacija, sad je Boban niži od mene. Tako da ako ja od Bobana uradim ovako, kao od Ratka, ništa nisam uradio. Vidite, sad ja stojim, ali da ne, kao da sam ispao. To znači, morate za šifo nage da se spustite, da vaše rame bude ili na istom nivou kao partnerovo, ili niže. To znači, posle ovoga, moram da se spustim, da uđem i dole. I onda nema nikakvih problema. I tek sad ustanem. Nemojte da radite ovo. Znači, idete dole, onda se ovdje ispravite i sad ste gotovi. Idete dole, uđete i samo se okrenete dole. Znači gledajte, idete dole, uđete i samo se okrenete. Nigde ne ustajete. Ovako. To jest vaše šake i jedna i druga stoje ovako. Kada bi ja držao boken, dodaj mi boken sam. Kada bi tako držao boken, boken bi bio horizontalno sa podom. Razumete? Vama treba boken koji je u ovoj poziciji, da biste mogli da sečete ovako. Šta to znači? Ova ruka ne stoji šakom ovako, nego mora stoji šakom ovako. I ova ruka ne stoji šakom ovako, nego mora ovako. Kad te dve šake stoje ovako, sad on stoji u luku. I sada gledaj, boken pokazuje kuda ja njega spuštam. Ovo. Ja nisam uzeo boken da biste vidjeli do kraja kako on pada. Znači još jedan, gledajte, držimo. Nemojte odavde da radite pokret tamo, kao da pecate. Znači, kada vaši zglobovi dođu u ovu poziciju, kolena su vam naravno dole, i u ovoj poziciji, ako odavde uradite tamo pa ka vama, ništa niste uradili, pa će da hodite. Znači, posle ove, pravo dole. Lepe. Ovako. I pravo dole. I onda uzmete ovo. Pravo dole. Šta je šifo nage? Lepe. Šifo nage, objasnit ću jedan od načina, je da njegova ruka stoji ovako. U ovoj poziciji, ako ga testiram, on je u skladu sam sa sobom, znači ima težinu sa donje strane. Ako mu je lakat gore, kada ga testiram, on ispada iz ravnoteže. Kada mu je lakat gore, osim ako neću da sečem ka suprotnoj nozi, da uradim ovako šifo nage pa da ga tako rušim, što mu baš nije prijatno, ako ovo vučem dole, ne dešava se ništa osim što mu se tegli ruka iz lakta. I naravno on je u nestabilnoj poziciji, to jest ne postoji sklad između njegovog uma i njegovog tela. Međutim, ako ja njegovu ruku držim ovako, ovdje postoji sklad između njegovog uma i tela, što je poželjno da u toku cijeli izvođenje tehnika i on ima sklad između uma i tela. I sad prsti pokazuju dole. Sada ovo ide pravo dole. Kao da radite već budemo vaši uma. U stvari šta se dešava? Ne znam ovo gdje.
Šta je u stvari šihonage? Šihonage je da ovaj lakat krene unutra, hop, on pada dole. Da li vidite? Znači, lakat krene malo unutra i on pada dole. E sad, zašto lakat krene unutra? Lakat krene unutra kada ovo krene pravo dole. Gledajte njegov lakat. Jer radi vežbu budemo vaši muda, njegov lakat ide unutra i on pada šihonage. Isto i sa bokenom. Znači, držite ovako. Kada uradite ovo i u ovoj ste poziciji, ovaj lakat kreće unutra i sve ide gore. Pravda dođe partneru ispred očiju i onda ne možete da slušite. Partnerova ruka mora stojiti njen iza leđa. Pričam o ovoj donjoj ruci. Vi kad se okrenete, posle ovoga, njemu ova ruka stoji ovako. Sad ne možete da uradite ovu tehniku. Zašto mu stoji ispred lica. Ovo ste morali da prebacite tamo. U stvari, ako pogledate malo bolje, pustite bokem, pustite skroz. Pogledajte, ova ruka, ona što je bila donja, koja je dočekala njegovu šaku i donji deo bokena, ta ruka mu praktično pravi sanki. I on od te ruke ne može da ustane gore. A ova ruka sa laktom u ovoj poziciji spušta šihonage. Znači ova ruka ga drži da se ne okrene ka meni, ova ruka spušta šihonage i onda uradi. Kada drži boke, isto je, sve ide više. Znači, ova ruka drži sankio, ova ruka šihonage. Morate to da držite tako da mu ruke budu iza leđa. Ako mu ova ruka dođe ispred lica, ništa ne isto radi. I ne podižite se, znači gledajte, pa gledajte. Posle ovoga, do očušete, ne barasa. To je ova ruka koja drži bokem sa donje strane kada se okrene. Šta je problem? Problem je što vi kad, posle onog ulaska, kada treba da uđete, vi uđete telom ovako, a ovo ostane pored vas, između vas i partnera. I onda kad se okrenete, partneru dođe ruka ispred lica. To je greška što vam ostane sve pored vas, a nije u vašoj osi. To znači, nadam se. Ako je ovo sve bilo ispred moje osi, lagano se, dođe. Kada uskočim, ovo je ispred osi, ispred osi, ispred osi, ispred ose, ispred ose, ispred ose. Tako da, ako sve uradi kako treba, čak i kad polako uradi, ruka njegova ne može nikako dođe ispred lica ako sve uradi kako treba. I onda sa zglobovima i sa kolenima i sa ovom. Držite stvari ispred ose. To je kao kad mi ovako držu mačni sek ovako. To je na formu. Znači, uđem, okrećem i sečem šihonage. Pravite da morate da uskočite, i partner dolazi brzinom kojom hoće i vi radite šihonage.